U subotu sa početkom od 17 časova biti odigrana utakmica polufinala Kupa Srbije za ovaj region, gde će naš odbojkaški klub 0-14 Gorenje ugostiti ekipu Smedereva, takođe prvoligaša, koja je nama poznata iz prošle sezone. Utakmica će se igrati u hali Student. Pozorni su svi zainteresovani ljubitelji odbojke da dođu da nas podrže, da se plasiramo u finale i da pokušamo da osvojimo taj kup. Prošle godine smo izgubili finale o Železničaru.